Yeah, motherfucking Shorty Četnik here. Danas snimamo u Pančevu prankove. Bacite like, subscribe, share, blll i idemo dalje. Nećemo, brate, ništo kasnim. Evo sad sam stigao, nisam mogu brže, izvini, molim te. Evo došao sam da obavimo to što ima i da idem brzinski. To si ti. Ne znam te jaju. Kako? Ja se sad čuli telefonom da dođem da obavimo to brzinski prodaju samo i da idem. Ne. Evo, najkasnije tačno 5 do 10, znači... Nema mene neko zeza ovdje. Pa ne. Se sad čuli... Šta ti hoćeš? A za prodaju? Da. Pa evo, došao sam. Šta da prodaju? Kako šta? Nećemo to ovako... Ne znam, ja te ne poznajem, ajevi. Niste vi za... Nije to za kod vas, ne? Ja sam se s vama pričao telefonom. Ma gdje se zvao, prvi put te vidim. A ti si tu dječki. Šta da radim sad, znači, jebe mu mater. Pa ja sam mislio da ste vi. Ma gdje sam ja? Ja ne zovem. A ne, ja sam vas zvao, ne vi mene, ja vas. Pa ne zove mene niko telefon. A i ne znam te. Dobro, pa mi se ne znamo, ali ja sam vas zbog prodaje to ovo samo na brzinski da odradimo i da vas namaže na brzinu i... Ćao, zdravo, ne? Dobar dan. Evo i mene, kao što smo se dogovorili. Ste poneli, ne ljuti se čoveče? Nisam. Pa kako, ja nisam isto poneo. Kad doneseš, onda igramo. Pa rekao da ste vi poneli, znam da smo se čuli malo pre, ste se vi čuli sa mnom telefonom, malo pre da igramo. Ne ljuti se čoveče. Nemoj zajebavati. Vi se šalite, se vi šalite sa mnom ili ozbiljno? Povici okolo svake partije. Ali ja stvarno rekao, ako ste, da odigramo jednu partiju... Ne, on je samo za to. Vi ste me zvali, znači? Da, on je. Ali samo se... Nema pojma, kaže. Ja, znači, stvarno... Dobar dan. Evo mene, kao što smo se dogovorili u vezi ovih mačaka persijskih. Pogrešio. Kako pogrešio? Jer sam se s vama čuo za persijske mačke. Za ove dlake što opadaju pa da za tepih, ne? Znate što, ja imam puno tih mačaka, meni treba, ja to parim, ja to skupljam, meni treba minimum još 10. Ja sam sad čuo sa vama, kažu, plavom obučen gospodin. Ja ne znam. Jer ja, znate što, ja češljam njih i skupljam te dlake za ovaj tepih. Ali mi stvarno, nije mi jasno. Niste vi? Ne, ja idem s pijaca. Još je gledam da niste mačku stavili tu u kesu, gledam, mi smo se dogovorili mrtvo, živo je mačka, meni treba. Ja idem s pijaca, pomalo se odmaram. Aha. A inače tu stanujem. Kaže čovjek u plavom obučen, tako ko vi. Pa možda ne dođe kasnije, ne znam. A gdje ovdje rekao da... Pa evo, kažu u Limenom parku. Ja ne znam, ili se vi sa mnom šalite, ili me neko namazao pošteno. Ne, Bože, bili sad imam da vas namazi, Bože. Nemam uopšte veze sa tim. Još kaže tri persijske mačke, 2 mužjaka i 1 mačor. Ne. Da nije onaj park tamo. Koji? Vamo ima park još, ja? A nisam ja odavde, zato da sam sad došao 16-icom. Gdje je spomenik, tu ima veliki, možda tamo. Ja mislim da je to tamo, ne ovdje. Kako? Pa idete ovdje u Slokate, idete tu, pravo izađete na taj park. Dobro, ništa. Hvala vam, ja sam stvarno mislio da ste vi za mačku, ali... Ne. Jel vam treba televizor možda? Ne treba vam? Kad mogu da dođem onda da uzmem? Ako vam ne treba... Pa ja nemam Ja rekao ne treba vam pa da dođem da uzmem. Vi kažete ništa. Ništa onda, šta vam kažem. Doviđenja. Ne smeta doviđenja. Dobar dan. Jer sam se s vama čuo u vezi onih mačaka. Jer vi imate mačke one za prodaju. Ja sam se s vama malo pre čuo preko... Ne? Nemate vi persijske mačke? Ne. Jao, šta da... A treba mi za tepih. A ne znate možda nekog ovdje, neko što je bio čekao možda za mačke ovdje? Nije nikogo, ja sam sad došla gore u Google, čekam prijateljicu. Šta da radim ja sad? A ne znate vi možda nekog ko ima mačke da prodaje? Persijski? Da, persijski ili bilo koje, treba mi za... Ne, nismo imali jako lepo, ali imamo uzbiljeno. Šteta.
šta da vam kažem, on bila je tako pitoma, pravo u oči gledala posle. A ja volim mačke, treba mi i za tepih mi trebaju, a i treba mi kao zove. I ne mogu sada, Ja stvarno ne znam da ne budu. ao šta da radim ja sad ovdje. Šta je rekao da će izaći? Pa da, kaže, obučena ovako kao vi u bijele pantalone i kaže doneću vam mačke. Ja sad čekam, rekao, doneli ste vi mačku, ono vi niste. Ne znam šta. Nije ni jedna stara. Nikad nije stojao ovdje. Ništa. Šalim se, ja sa vama, eno je kamera preko puta, tamo snimam, mahnite samo. Pa To nema, je ti to. pospraje. Izvinite, samo kažem. Puno, evo mi snimamo za YouTube, tamo stvarno ste bili odlični. Recite. Lepa ti brade sve. Hvala vam. Gdje si ti vidio da i starci igraju? Pa to je za klip tako, za snimanje. Da. Ništa, hvala vam puno. Živio. Super ste bili. Ej, zdravo. Stara ekipa je. Ja se šalim sa vama, mi snimamo za YouTube, ono tamo kamera. Mahnite kameri, samo hvala vam. Doviđenja.